A kad te neko pita što radiš, šta kažeš? Šta si ti, pita te Radice, znaš, kao poznaješ se i kažeš, sad ne znam, tamo čime neko. Se bavim? Aha. Pa, vozim kamion. Kako to ljudi, kako to ljudi dožive? Pa, na granici, baš ono, obično sad, baš zadnji dan kad sam došla, obično svi ono, žene, ono, jo, svakom času, jel mogu, stvarno, ova žena vozi kamion. A ja sam uvek nasmijana i šalim se i druželjubila sam i dijelim ove bombone. A čekaj, Radice, mora u životu da ti je nekad bilo teško. Koliko puta ti je bilo u životu teško? Ja, meni nikad nije teško. Imam 36 godina. Dobro, mada si dva puta, kako da kažem, intenzivnije živela. Pa to, pa da. A stvarno, kad ostaneš ono sama nekad, pa kad to više nisu ni drugarice, pa kad si se čula sa decom i ispričala, pa kada si odslušala svu muziku, pa kada si pročitala sve knjige, i kad ostaneš ono, znaš, sama sa sobom, šta kažeš sebi? U najtežim trenucima, kad mi je najteže, ja tada, kad doživim neki veliki problem i to, moj spas je da se doteram, sredim, sednem u kola, muzika do kraja i dok ne bude mirna, ja se kući ne vraćam. E, zato mi je sad kamion vrh. Znači, tebe kamion leči? Ma kako nije, ja uživam, pustim muziku, vozim, pevam. Jer misli čovek o nečemu kada je za volanom, osim o putu, kad je to postane neka rutina? Pa, ja imam, otac mi je rekao ovako, sve probleme kad kreneš da voziš, ostaviš kod kuće. I ja ostavim, pa nek se drugi sakiraju za mene, a ja vozim. Jel uspjela to? Pa nego šta. A kad te dočekaju ti problemi, kad se vratiš? A da reši se to sve brzo. Ja sam mnogo propatila u životu, tako da sve negativne stvari gledam da pretvorim u pozitivne. Ja znam kad kolege su ljute, joj, čekam ovo, ono. Ja kažem, joj, kolega, pa ne bi se upoznali, čoveče, ne bi tu pili kafu, ne bi jeli bombone. Nađeš razlog da se zabaviš.